Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo rad Druge posebne sednice Narodne skupštine Republike Srbije u 13. sazivu. Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici prisustvuje 120 narodnih poslanika. Radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim narodne poslanike da ubace svoje identifikacione kartice. Zahvaljujem, konstatujem da je primjenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 160 narodnih poslanika, odnosno prisutna su najmanje 84 narodna poslanika i postoje uslovi za rad Narodne skupštine. Nastavljamo pretres o prvoj tački dnevnog reda. A pre toga, pošto su se stekli uslovi, predlažem da konstatujemo potvrđivanje mandata narodnim poslanicima u Narodnoj skupštini za upražnjena poslanička mesta, kako bismo omogućili njihovo učešće u radu Narodne skupštine. Uručeno vam je rešenje Republičke izborne komisije o dodeli mandata narodnim poslanicima radi popune upražnjenih poslaničkih mesta u Narodnoj skupštini. Takođe, uručen vam je izveštaj Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine koji utvrdio da su se stekli uslovi za potvrđivanje mandata narodnim poslanicima sa predlogom da Narodna skupština, shodno članu 134. Zakona o izboru narodnih poslanika, konstatuje potvrđivanje mandata narodnim poslanicima Mariji Todorović, Nenadu Mitroviću, Ivani Popović, Milanu Glušcu i Borisavu Kovačeviću, izabranim sa izborne liste Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Sanji Miladinović, izabranoj sa izborne liste Marinika Tepić, Ujedinjeni za pobedu Srbije. Vesni Ivković, Radovano Režini, Dragovanu Milinkoviću i Antoneli Jelić, izabranim sa izborne liste Ivica Dačić, premijer Srbije. Branku Vukajloviću, izabranom sa izborne liste dr. Miloš Jovanović, Nada za Srbiju i Mirku Ostrogoncu, izabranom sa izborne liste Zajedno za Vojvodinu, Vojvođani. Na osnovu rešenja Republičke izborne komisije i izveštaja i predloga Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine, a shodno članu 134. Zakona o izboru narodnih poslanika, konstatujem potvrđivanje mandata narodnim poslanicima Mariji Todorović, Nenadu Mitroviću, Ivani Popović, Milanu Glušcu, Borisavu Kovačeviću, Sanji Miladinović, Vesni Ivković, Radovanu Režini, Dragovanu Milinkoviću, Antoneli Jelić, Branku Vukajloviću i Mirku Ostrogoncu. Čestitam narodnim poslanicima na izboru i molim da se pripreme za polaganje zakletve. Poštovani narodni poslanici, molim vas da saglasno članu 17. Zakona o Narodnoj skupštini pristupite polaganju zakletve. Zaklinjem se da ću dužnost narodnog poslanika obavljati predano, pošteno, savesno i verno Ustavu, braniti ljudska i manjinska prava i građanske slobode i po najboljem znanju i umeću služiti građanima Srbije istini i pravdi. Molim narodne poslanike da potpišu tekst zakletve. Dozvolite da u ime Narodne skupštine
da u ime Narodne skupštine i u svoje ime čestitam na izboru za narodne poslanike i poželim uspešan zajednički rad u tekućem mandatnom periodu. Molim sve da zauzmu svoja mesta. Nastavljamo sa radom. Reč ima Snežana Paunović. Hvala predsedniče. Poštovana mandatarko Brnabić, uvaženi budući ministri i ministarke, poštovane kolege, građanke i građani Srbije, ja ću najpre iskoristiti priliku da čestitam polaganje zakletve novim kolegama. Dobro nam došli. Želim nam svima uspeh u radu. Razgovaramo od juče o ekspozeu mandatarke. Ja slobodno mogu da kažem ono što čini mi se svi znaju, a to je da je pred nama kabinet koji će dobiti poverenje zato što je dobio najpre poverenje građana. I kao posledicu toga ima većinu u parlamentu Srbije. Različitih je kritika bilo na temu ekspozea, možda najmanje. Negde ste kritikovani iz ovog i iz onog ugla, neretko iz ličnog. Ono što ja moram da kažem jeste da u par navrata su vas prozvali sa pitanjem da li ćete priznati nezavisnost Kosova i Metohije. Čini mi se u dobroj meri nesvesni da sve i da hoćete, a vrlo su jasne bile vaše poruke kao kandidata za premijera. Nekako Vlada Republike Srbije i nema mandat da bez ovog doma donese jednu takvu odluku. A ovaj dom opet nema mandat da se time bavi bez jasne odluke naroda Republike Srbije. Tako da osim što je
pitko o tome govoriti na način na koji možete unapred biti kritikovani tako paušalno, sve drugo, čini mi se, nema ama baš nikakvog osnova. Ja sam gotovo sigurna posle važne sednice koja se dogodila u parlamentu Srbije, i to je prva koja se desila u ovom mandatu, bila je sednica o izveštaju o Kosovu i Metohiji, da o bilo kakvom priznanju te kvazi tvorevine nema ni razgovora. To se čulo od nekoga koja ima punu ustavnu odgovornost, a to je predsednik Republike Srbije. Međutim, ako govorimo o Kosovu i Metohiji, očekivala sam ono što se upravo nije desilo, a to je da neko pred vas možda postavi neki zadatak, pa da kao odgovorni poslanici kažemo, znate, možda bi mogli da ovo unapredimo. Bez da vas optužujemo i samo to bude platforma da pričamo neku priču. Potpuno svesno krećemo teme Kosova i Metohije, nekako čini mi se čak i očekivano za sve, i za vas i za one koji nas gledaju. Ja sam ubeđena i čvrsto verujem. Bilo je ovde predloga da se Kancelarija za Kosovo pretvori u ministarstvo, i o tome smo razgovarali kada je tema bila Zakon o ministarstvima, i tada sam rekla da ne mislim da je to dobro, ali mislim da treba uraditi sve da se unapredi rad Kancelarije za Kosovo. Kada ovo kažem, onda zaista mislim da treba posebno obratiti pažnju, i uopšte ne razmišljam o tome kakva će biti vaša odluka kada je u pitanju kadrovsko rešenje za Kancelariju za Kosovo i Metohiju, ali mislim da osim svih onih važnih stvari koje je Kancelarija za Kosovo i Metohiju uradila za naše stanovnike u južnoj srpskoj pokrajini, sada treba možda studioznije obratiti pažnju i na one ljude koji su raseljeni, pre svega u smislu da imamo možda izazov pred nama. Neko ih je nekada 2008. doveo do faze da oni primaju neku novčanu naknadu koja im je dragocena. Ja znam da ovo nije godina koja ima malo izazova, i znam koliko je važno da održimo pre svega energetsku stabilnost. I nemojte mi zameriti što ovo stavljam na sto, ali ga stavljam na sto kao temu za razmišljanje, jer sam sigurna da za to ima rešenja. Ta pogrešna procena koja je napravljena davno, vreme je da je ispravimo kao odgovorni ljudi. I neka pustimo da prođe ova zima, ali neka o tome imamo svest, da sednemo, da razgovaramo i nađemo najbolji model. Sve ostalo na temu Kosova i Metohije mogle bi da budu politikanske poruke, ja se time danas baviti neću u ime Socijalističke partije Srbije, tim pre što u vašem budućem kabinetu sedi predsednik Socijalističke partije Srbije, čovek koji će se, sigurna sam, pitanjem Kosova i Metohije baviti vrlo studiozno i onako kako smo od njega navikli, a to je da svako malo dobijemo novo povlačenje priznanja te kvazi tvorevine, jer smo tako postigli onu većinu koja sada već ne priznaje Kosovo i Metohiju. Da li treba razgovarati? Da, moramo da razgovaramo. Da li imamo sa kim? Ne, nemamo. Preko puta su ljudi koji sve rade, samo ne razgovaraju. Ali čak i to je izazov na koji moramo da odgovorimo. Pobrojali ste u svom ekspozeu sve ono što su važne teme i važni izazovi koji su pred vašim kabinetom, a i pred svima nama, jer ćete sa svim predlozima zakona doći upravo ovde. Pa možemo da vas kritikujemo i pojedinačno, kako smo juče probali, ali vam ostavljamo i mogućnost onda da eventualno odgovorite. Ja znam da je mašta svojstvena čoveku, ali vam moram priznati da ni jednog trena nisam probala da o vašem kabinetu maštam na način na koji sam to juče čula. Ali ne maštam, nego imam očekivanja. Kad vidim gospođu Maju Gojković, koja je u prošlom mandatu bila ministar kulture, a u periodu kada je bila predsednik Skupštine, zajedno smo bile u Odboru za kulturu, znam koliko je bilo teško doći do povećanja nivoa sredstava iz budžeta Republike Srbije, tako da očekujem da će jedan odgovoran ministar, kakav jeste gospođa Gojković, pomoći da dođemo i do onih 1,5, to nam je sad novi izazov, posto ukupnog budžeta Srbije kada budemo razgovarali o budžetu za 2023.
Energetska kriza, sačekali smo je, čini mi se, spremnije nego svi u našem okruženju, potpuno svesni šta nas čeka. Da li će biti dodatnih izazova, pretpostavljam da hoće, jer nismo mi jedini koji možemo, nažalost, u ovoj našoj maloj i lepoj zemlji organizovati sve kako treba bez da ima uticaja spolja zbog globalnih pomeranja. Neću mnogo govoriti ni o tome šta očekujemo kada je u pitanju zdravstvo, a reći ću vam zašto. Zato što će posle mene govoriti moje uvažene kolege, magistar Dejan Radenković, koji će svakako pre svega sa pozicije predsednika Odbora za privredu imati širi osvrt na taj sektor, profesor dr. Vladimir Đukić, bilo bi greh da ja kažem bilo šta dok on sedi u sali, i moj uvaženi mladi kolega i novi zamenik šefa poslaničke grupe Uglješa Marković, koji će, sigurna sam, pokazati mladima Srbije koliko je važno imati taj entuzijazam, boriti se i na bazi toga steći poverenje. U vašoj vladi po drugi put na mestu ministra prosvete, gospodin Branko Ružić, ukazali ste mu poverenje, sigurno sam zadovoljni svim onim što je uradio u proteklom mandatu. Gospodin Novica Tončev, koji je dobio ne tako mali zadatak u prošlom mandatu da se bavi nerazvijenim opštinama, nismo čuli da li će to nastaviti da radi, ja pretpostavljam da hoće, pa ćemo onda probati da vidimo kako tim opštinama pomoći u ovoj teškoj situaciji, možda i sa malo više sredstava. I dva potpuno nova imena koja su možda bila najveće iznenađenje, ispred koalicije Ivica Dačić, premijer Srbije, gospodin Rade Basta i gospodin Đorđe Milićević. Đoleta Milićevića zna cela Srbija, njegov učinak je bio veliki za nemali broj godina koliko je bio u parlamentu Srbije, pre svega sa pozicije poslanika, ali i dugogodišnjeg šefa poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije i potpredsednika Skupštine Srbije, tako da šta god budete kao izazov i zadatak stavili pred njega, sigurna sam da ćete imati odgovornog ministra koji će uraditi više od mogućeg da ispuni očekivanja građana Srbije na temu koju je dobio kao zadatak. I nekako govorio je o tome juče moj uvaženi kolega Dragan Marković Palma, ministar privrede Rade Basta, kritikovan sa različitih pozicija, ali ni to nije novo. Malo je bolje prošao od gospodina Gorana Vesića, njega bar nisu zamišljali u nekim različitim stvarima, ali neka probaju da zamisle odgovornog ministra privrede. Imao gospodin, ne bih ja da citiram. Imaćete odgovornog ministra privrede i pre svega čoveka koji poznaje probleme običnog građanina. Čini mi se da je za ministre u vladi najvažnije da dele sudbinu svojih komšije i običnih ljudi. Ako o tome nemamo svest, onda je potpuno nevažno kako ćemo se zvati i na kojim ćemo pozicijama biti. U tom smislu, koalicija Ivica Dačić, premijer Srbije, Socijalistička partija Srbije, u čije ime govorim danas kao ovlašćeni predstavnik, da li su po našoj proceni najbolje u odnosu na ono što ste od nas tražili? Na resore, ali i na rešavanje tih potencijalnih problema zbog kojih su takođe kritikovali ovu vladu, koji je broj ministara, da li je to mnogo ili je malo, da li je trebalo deliti određena ministarstva ili ne, zašto odvojeno prosveta i nauka. Zato što je za nas važno, kao građane Srbije, kao Srbiju, da poseban akcenat stavimo na nauku, gotovo sam sigurna. I ne zato što gospodin Ružić možda nije imao pun kapacitet, nego zato što je to toliko važna oblast da zaista mora da ima svoj resor i zaista moramo da se posvetimo pre svega tim mladim ljudima koje nekako nismo ni čuli ni videli. Tim mladim ljudima koji su jako uspešni još od svojih srednjoškolskih dana, ali ostaju u senci nekih atraktivnih događanja koja gledamo na televizijama komercijalnim. Manje su interesantni od svega onoga što nije svojstveno Srbiji. Obaveza je naša, kao odgovornih ljudi,
da sačuvamo pre svega porodicu kao takvu, da sačuvamo dostojanstvo u tom smislu, da ne uspeju da nam naruše ono što je najsvetije. A ako nastavimo da nam atraktivne budu neke trenutne stvari koje su možda pitke oku ili još gore, simpatični samo zato što imamo neke voajerske potrebe da virimo u tuđe dvorište i u tuđe živote, onda nećemo imati mnogo uspeha u tom radu. Neko je juče rekao, neka nam je Bog u pomoći sa ovakvom vladom. Ja nešto razmišljam, neka nam je Bog u pomoći zbog svega što nas čeka, ali smo prilično blagosloveni sa ovakvom opozicijom. I to treba reći naglas. A zašto to kažem? Da se ne bi vređale moje kolege, jer mi namera nije da ih uvredim, nego da opomenem da smo mandate dobili, da zaista unapredimo kvalitet života građanki i građana Srbije. U tom smislu, kritikovati vas kao mandatarku i kabinet koji neizostavno i nesporno ima većinu u ovom parlamentu nije politika. Politika bi bila da je neko ustao i kazao šta je ono što do sada nije dobro urađeno i šta je ono što treba dodatno uraditi, jer sam sigurna da možemo više. I sigurna sam da kada smo pred građane Srbije izašli i bili u kampanji, a svi smo u dobroj meri obišli Srbiju skoro do svakog sela, onda su nam ti ljudi rekli šta su njihovi problemi. Naša je obaveza da o tome danas ovde govorimo. Zato sam počela svoju diskusiju sa problemom oko novčane naknade, jer je to moj zadatak koji sam dobila u kampanji i moja obaveza da ga prenesem vama da bismo mogli da o tome razgovaramo i rešimo taj problem. Sigurno je da nisam interesantna, jer ja čujem žamor u sali, jer da biste privukli pažnju, onda nekome morate da kažete da je klempav ili da ima kriv nos. Ne mogu time da se bavim, nikada se time neću baviti. Mislite, kolega, da je to krajnje kreativno, da ja kažem da neko ima krive noge? Ne možemo vi i ja da se razumemo, velika je razlika između vašeg i mog političkog rada, iako je karijera prilično duga i vaša i moja, ali me ne terajte da objašnjavam u čemu su suštinske razlike. Ili na kraju da završim sa tom možda ključnom rečenicom. Razlika je u tome što ja već 30 godina, kad god govorim, govorim kao član Socijalističke partije Srbije, koja će podržati i vas, gospođo Brnabić, i predlog vašeg kabineta. Hvala vam. Poštovani narodni poslanici, saglasno članu 27. i članu 87. stavovi 2. i 3. Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da će Narodna skupština danas raditi i posle 18 časova zbog potrebe da Narodna skupština što pre izabere članove vlade. Jel to povreda Poslovnika? Jel povreda Poslovnika? Povreda Poslovnika, Marinika Tepić. Zahvaljujem, predsedniče, iako ne znam da li u odnosu na ono što ste sinoć uradili, a vidim nastavili jutros, treba da vam se uopšte zahvalim. Naglo ste prekinuli sednicu, skrativši mi sinoć sa punim pravom na repliku od bar 2 minuta nakon potpunih besmislica, laži, neistina, prevara koje je mandat... Vi znate da treba prvo da kažete na koji član se pozivate. Prekršili ste Poslovnik, dozvolite da završim. Da znate koji član? Na 30 sekundi ste me prekinuli. Dakle, vi ste prekršili član 27 stav 2 i član 108 stav 1 zato što se niste starali o primjeni ovog poslovnika i zato što se niste starali o redu na ovoj sednici. Sada sam to uradio.
I sada ste to uradili zato što sam odmah po otvaranju sednice se prijavila za reč. Nemojte ulaziti u debatu sa mnom, uzimati mi vreme. Pitam vas, gospođo Tepić, pošto znate da kako treba da se ukaže na povredu Poslovnika, piše vam u tom Poslovniku sve. Da i sinoć. Ja sam vam citirala član 27 i član 108 i tačno sam vam citirala rečenice iz toga. Ako dobro, i šta da sam uradio vezano za članove 27 i 108 sada? Znate šta, tako ste zaista na jedan neverovatan način pokušali da sprečite da odgovorim mandatarki Brnabić sinoć, sada pokušavate ne sinoć, da sada, gospođo Tepić, ulazeći sa mnom u raspravu. Vi dva minuta kritike ne možete da izdržite. Dva minuta kritike ne možete da izdržite. Ne, ja samo pitam u čemu je povreda Poslovnika koja je načinjena sada. Brnabić dve godine izbedava duel sa mnom. Dve godine. Zato je pobegla i sinoć, a vi ste ju omogućili tako što ste mi uskratili reč. Pošto je sednica nastavljena tamo gde je stala sinoć, znači, nisam sada počinio povredu Poslovnika. Trebalo je da mi date pravo na repliku i treći član Poslovnika ste prekršili, pravo na repliku, član 104. Hvala vam. Pošto ne smatrate da sam izvršio bilo kakvu povredu sada, onda nema razloga ni da obrazlažem bilo šta. A prijavu za reč izvršite ako već niste i naravno da ćete da govorite po prijavi za reč kao i svi ostali. Da li želite da se izjasni Narodna skupština? Izjasnit će se, hvala. Reč ima Milenko Jovanov. Poštovani gospodine predsedniče Skupštine, poštovana mandatarko i kandidati za ministre u Vladi Republike Srbije, poštovane koleginice i kolege poslanici. Za poslaničku grupu Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve, ključno je da naredna vlada bude vlada kontinuiteta i da u ekspozeu nije bilo rečeno da će to biti vlada kontinuiteta. Kad kažem vlada kontinuiteta, mislim na kontinuitet i sa prethodnom vladom i sa onom pre nje i sa svim vladama, dakle, od 2014. godine pa i 2012. jer to garantuje nastavak reformi, nastavak napredovanja Srbije, nastavak investicija i investiranja u sve oblasti života. Ne postoji oblast u kojoj nismo napravili pomak na bolje i ne postoji ni jedna oblast u kojoj je danas gore nego što je bilo kada je Srpska napredna stranka preuzela odgovornost za upravljanje našom zemljom. Ključne dve reči koje su nešto što će obeležiti borbu ove vlade u narednom periodu su nezavisnost i samostalnost. Zahvaljujući nezavisnosti i samostalnosti i na tom temelju tek možemo da gradimo sve ostalo. Bez tog temelja se gradi čardak ni na nebu ni na zemlji. I to smo imali priliku da vidimo u prošlosti. Kako se sve sruši kao kula od karata kada ne vodite svoju politiku, kada ne vodite politiku zasnovanu na interesima države Srbije, na interesima građana Srbije. Taj temelj može da dovede do ekonomskog rasta, do reformi unutar društva, u svim oblastima, do ozbiljnih ulaganja u sport, u kulturu, u zdravstvo, u školstvo i sve ostalo. Bez tog temelja nemamo ništa. I upravo na taj temelj će biti usmereni najveći i najžešći napad. Da se Srbiji oduzme pravo da sama odlučuje, da se Srbiji oduzme pravo da njeni građani odlučuju. Jer naša samostalnost i naša nezavisnost nije bila napadana samo spolja, nego i iznutra. Kada su se cerekanjem ambasadori i tajkuni smejali narodu u lice i rekli nećete vi odlučivati ko će da bude na vlasti u ovoj zemlji, nego mi. I to nikada više ne sme da se ponovi. 1963. godine izašlo je prvo izdanje knjige Milana Stojadinovića koja se zvala i zove se i dalje Ni rat ni pakt. On je govorio o politici između dva rata i o mogućnostima koje je naša zemlja imala u tom periodu. Njegova sudbina i politika je nešto posebno i neću se na to sada osvrtati, ali ono što je činjenica, to je da danas, kada se govori o toj politici, vrlo često možemo da čujemo da je to bila propuštena šansa. Propuštena šansa za narod, propuštena šansa za zemlju. Mi nemamo više pravo na propuštene šanse. Mi nemamo više mogućnosti da izdržimo propuštene šanse. Neće imati ko
za 60 ili 70 godina da priča o novim propuštenim šansama. Krenuo je uspon Srbije i taj uspon ne sme da se zaustavi. Ako se na bilo koji način zaustavi, neće biti nikoga da ga pokrene. Jer ovo što je predsednik Vučić uradio, najpre kao premijer, a onda kao predsednik i kao neko ko je utro put ovoj politici, nema ko da ponovi ni za 50, ni za 60, ni za 70 godina. I ako krenemo nizbrdo, neće nam biti kraja do dna. I zato je važno da vodimo mudru politiku, da dobro razmišljamo o tome šta radimo i da ne donosimo odluke srcem nego glavom, čuvajući zemlju i čuvajući narod u ovoj veoma teškoj situaciji kada niko ne želi da nam poštuje, prizna i prihvati nezavisnost i samostalnost. Ni jedni, ni drugi. Jer jedni od nas traže da budemo bespogovorno poslušni. Pa se postavlja pitanje, a šta ćemo im onda mi? Šta će im izbori? Šta će im skupština? Šta će im vlada? Neka postave jednog službenika koji će da sprovodi sve ono što oni smisle, a narod neka na izborima prespava, jer i onako ćemo biti sve jedno. Ne, hoćemo da vodimo svoju politiku i to je poruka njima. A poruka drugima je, kojima nije dovoljno, to što jedini odolevamo, onako kako oni nisu odolevali ni jedan jedini sekund, nego su se odmah priključili onome što je bio loš scenarij za ovu zemlju i ovaj narod. Ali nam kažu, nije dovoljno što odolevate, nego je problem i što ne priznajete sve ono što mi želimo da vi priznate. Malo je to što ste jedini koji nam nisu uveli sankcije, nego treba da sve što mi pomislimo, vi sprovedete u delo. Njima takođe poručujemo, ne, mi imamo svoju politiku i vodit ćemo se svojom politikom. Jer poštovanje međunarodnog javnog prava, kakvo god ono bilo i u kakvo god se stanju danas nalazilo, je jedina slamka spasa za Srbiju. To je jedina odbrana i za naš teritorijalni integritet i za suverenitet na Kosovu i Metohiji. U Srbiji ne treba da bude ni rusofila, ni austrofila, nego samo Srba koji će bez zanosa i strasti rukovoditi se jednako koristi otadžbine. Rekao je Stojan Novaković 1900. godine. Mi se za vek nismo pomerili. Mi se i dalje delimo na ove i one. Ko navija za ove i ko navija za one. Mi i dalje statiramo u filmu Tri karte za Hollywood. I to je najvažniji zadatak ove vlade. Bar ga mi tako vidimo. Da učini da politika koja podrazumeva interes Srbije na prvom mestu bude dominantna u srpskom društvu. Da građani Srbije shvate da, kako naš narod kaže, tuđa ruka srab ne češe. I da nema onoga ko će za nas da bije naše bitke. I to se takođe pokazalo u prošlosti. Da ako mi nešto ne uradimo za sebe, neće nam uraditi ni drugi. Uz dužno poštovanje svima, uz korektnu saradnju sa svima, uz pruženu ruku svima, ali mi sami moramo da vodimo računa o sebi. I to je jedini način da ova zemlja ide dalje i to smo dokazali u prethodnom periodu. Što se tiče kadrovskog sastava vlade, ja moram da kažem da sam ponosan zbog činjenice da je sve dame u ovoj vladi predložila stranka čiji sam član i poslanička grupa kojoj pripada. One nisu predložene samo zato što su dame, nego zato što su sposobne, zato što su vredne, zato što znaju kako i na koji način da se izbore za Srbiju. Zato su pre svega dobile podršku, a to što su dame, to im je samo plus. Ali je činjenica da su sve dame predložene upravo od ove stranke i to je naš odnos prema ženama u politici i u društvu. Mi ne pričamo prazne priče, nego konkretnim potezima pokazujemo šta je ono što hoćemo i kako hoćemo da politika izgleda. I na samom kraju, što se tiče ministara u vladi, u prethodnom periodu bilo je i ovakvih i onakvih situacija. Bilo je situacija kada su neki ljudi vodili neke svoje politike. Nije to bio slučaj samo sa vladom. Bio je slučaj u poslaničkoj grupi, bilo je toga na različitom mestu. Kogod želi da vodi svoju politiku, treba samo da kaže da ova politika više nema legitimitet, da napravi neku svoju organizaciju i sa tom organizacijom i politikom da izađe na izbore. Ukoliko bude dobio podršku naroda, neka vodi svoju politiku. Dok to nije tako, vodit će se politika koju je definisao, odredio i za koju je dobio podršku predsednik Vučić. I nijedna druga politika. I što se tiče ljudi u vladi,
citirat ću ono što je rekao Jean-Pierre Ševenman. Ako si ministar koji se ne slaže sa politikom svoje države, moraš ili da demisioniraš ili da umukneš. I voleo bih da tu poruku svi ministri dobro razumeju, jer to je ono što mi kao poslanička grupa tražimo. Ako želite našu podršku, vodite politiku koju mi podržavamo. Za druge politike mi podršku nećemo davati. U svakom slučaju, čekaju vas teška vremena, a kad su u tvari u Srbiji bila laka, čekaju vas brojni izazovi, mi ćemo biti podrška da te izazove zajedno prebrodimo za dobro našeg naroda, za dobro naše Srbije. Hvala vam i želim vam puno sreće u budućem radu. Zahvaljujem gospodine Jovanov. Prelazimo na listu sa prijavama za reč. Reč ima Đorđe Pavićević. Govorili ste. Đorđe Pavićević, a kad se završi lista, onda će ponovo ovlašćeni da imaju svoje vreme. Kome je preostalo? Izvolite. Hvala gospodine predsedavajući, poštovani poslanici, poslanice, poštovani kandidati za članove vlade. Ja sam čitao ovaj vaš ekspoze i sva šta smo čuli juče o uspesima vlade i o procvatu i napretku Srbije. Pre neki dan smo u ovoj skupštini čuli čak od jednog poslanika da i krave žive bolje u Srbiji od dolaska naprednjaka. Kod ovakvih izlaganja suprotno od predstavnika većine meni pada na um jedan 19-vekovni ruski knez i vojskovođa koji se zove Grigorije Aleksandrović Potemkin, koji je pored puta kada je prolazila kraljica Katarina II. Gradio kulise sa slikama nepostojećih sela i sa seoskom idilom koja onda treba da predstavlja to kako Rusija cveta i kako se u Rusiji dobro živi, a zanimljivo jeste bilo i da je bio namesnik onih krajeva u kojima se i danas vodi rat. E na to, gospodo, meni liči ovaj ekspoze vlade i na to mi liči ono što vlada ovde i u parlamentu radi i način na koji se ophodi prema javnosti i prema poslanicima koji se ne slažu. Ali dosta smo slušali o tome, nas interesuje i ono što u stvari stoji iza tih kulisa, ali vlada o tome ne želi da raspravlja. Neću govoriti o tome što je vlada prećutkivala ili za šta svaljuje krivicu na druge, o korupciji, političkim ubistvima, vezama za organizovanim kriminalom, ali ajde da govorimo i onome o čemu se hvali. Znači, ovde se vlada hvali time da prioritet daje nauci i obrazovanju, da je otvorila tri ministarstva, da je formirala tri instituta, da je formirala fond za nauku. Ali bih ja pitao za ovo kratko vreme koje imam nekoliko pitanja, a šta je recimo sa onih 5 godina kada recimo nijedan projekat za nauku nije bio raspisan, znači od 15. do 20. godine, šta je sa 11 instituta kojima ste nametnuli direktore mimo volje naučnog dela kolektiva, šta je sa privatizacijom instituta Jaroslav Černi, znači koji treba da služi sada interesima jedne kompanije, a ne države. Što se tiče samog fonda na koji ste toliko ponosni, pitao bih vas zašto taj fond 2021. na primer jedine godine kada ste vi bili u punom mandatu nije imao ni jedan projekat raspisan i zašto, umalo to da zaboravim, zašto u stvari finansiranje tog fonda ide od strane vlade, ali finansiranje projekata ne ide. Projekti se finansiraju ne iz budžeta, nego od Svetske banke i od evropskih
evropskih fondova, a da niste uspeli ni da povučete sva sredstva koja su bila rezervisana za to. Ali pošto u ovoj skupštini i na drugim vlastima samo predstavnici vlade mogu da govore onoliko koliko hoće i o čemu hoće, pa imalo to smisla ili ne, ja ću ovde stanem da ostavim malo vremena svojim kolegama. Reč ima Arpad Fremond. Poštovani predsedniče, poštovano predsedništvo, poštovana mandatarko, poštovani kandidati za članove vlade, dame i gospodo narodni poslanici. U ime poslaničke grupe Savez vojvođanskih Mađara juče je govorio predsednik poslaničke grupe gospodin Balint Pastor i potvrdio da će naša poslaničke grupa podržati izbor vlade Republike Srbije. Svoj deo izlaganja posvetio bi temi koja je jedan od temelja našeg programa, kojom se bavimo godinama unazad, a koja na žalost kao nezavršeni posao čeka i novu vladu. To je tema sistemskog rešavanja dugova koje poljoprivrednici imaju na osnovu neplaćenih doprinosa za obavezno socijalno osiguranje i koje spadaju zdravstveno i penzijsko osiguranje kao i niz vezanih pitanja koja se moraju rešiti u paketu kako bismo nakon više godina došli do pravednog, ekonomski i socijalno utemeljenog, dugoročno održivog i prihvatljivog rešenja za osiguranike i buduće korisnike. Govorimo o nekoliko problema koji zahtevaju izmene zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kao i zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji. Jedan od problema je neadekvatno definisana obaveza plaćanja obaveznog penzijskog i invalidskog osiguranja, koja je vezana za posjedovanje poljoprivrednog zemljišta od najmanje pola hektara, a ne za prihod koje poljoprivredno gazdinstvo obezbeđuje. Poljoprivrednici koji gazduju na manjim posjedima imaju skromne prihode i nemaju od čega da plate doprinose za socijalno osiguranje, koji na godišnjem nivou iznosi oko 100.000 dinara. I zbog toga je broj osiguranika poljoprivrednika niži od broja korisnika, a i ovako mali broj osiguranika plaća doprinose za najnižu osnovicu. To je dovelo do toga da mnogi poljoprivredni proizvođači nemaju ni zdravstvenu zaštitu, ni nadu da će doživjeti penziju, a dugi kamate ne prestaju da rastu, često se prenose na naslednike. Mali poljoprivredni proizvođači duguju za doprinose više od 2 milijardi evra. Poslanička grupa Savez vojvođanskih Mađara se zalaže za kategorizaciju gazdinstava, jer oni koji gazduju na površini manjoj od 5 hektara nikako ne mogu da imaju dovoljno prihoda da plate sve doprinose po trenutno važećem sistemu. Rešavanje ovog problema znači višestruku dobit, kako za poljoprivrednike, tako i za budžet Republike Srbije. Podsećam da je zalaganje za rešavanje ovog problema jedno od tačaka koalicijonog sporazuma između Srpske napredne stranke i Saveza vojvođanskih Mađara. Važno je izmenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju definisati pojam poljoprivrednika na osnovu realnih parametara. Određeni pomaci su napravljeni. Izmenama zakona omogućeno je da doprinose za PIO ne moraju da plaćaju svi članovi gazdinstva, već samo jedan od njih, najčešće nosilac gazdinstava. Međutim, postojeća zakonska rešenja nisu u potpunosti otklonila rizike od novih nepravilnosti u načinu evidentiranja osiguranika po osnovu poljoprivrede, njihovih zaduživanja, doprinosima i uvođenja u sistem penzijskog i invalidskog osiguranja. U realnom životu je puno primera, posebno u slučaju žena, koje su članice poljoprivrednog domaćinstva i iz fonda PIO i Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje su dobile tužbe i pretnje zaplenom imovine od izvršitelja jer nisu redovno plaćale poljoprivredno penzijsko osiguranje na koje nisu ni bile prijavljene. Niti su dobile bilo kakvo rešenje da su osiguranici, a bilo je slučajeva da je stigla tužba na dug u iznosu od više od 1 milion dinara. Smatramo da je napravljen dobar korak time što je omogućen reprogram dugova. Bilo je slučajeva da je dug sa kamatama narastao i na skoro 2 miliona dinara. Međutim, u praksi se javljaju problemi. Poreska uprava je svim poljoprivrednim proizvođačima koji su ušli u reprogram
stavila hipoteku na poljoprivredno zemljište, pa onda to poljoprivredno zemljište ne može ni da se proda, ni da se prepiše, ni da se pokloni unutar porodice. Bilo je slučajeva da nekim poljoprivrednim proizvođačima koji su ušli u reprogram i koji su redovno plaćali rate, poreska uprava nije priznala uplatu i nije im otpisala kamate, niti je skinula hipoteku. Važno da se proveri stanje na terenu, da se izađe u susret poljoprivrednim proizvođačima i da rešimo ovaj problem što pre. Uz ove, nažalost, već više decenijske probleme, dodatno je ove godine ogromna suša uticala na smanjenje prinosa, a naši poljoprivrednici nisu dobili pomoć. Apelujem da se razmoti davanje jednokratne pomoći poljoprivrednicima koji su pretrpeli ogromnu štetu zbog suše u ovoj godini. Savez vojvođanskih Mađara je stava da bi u paketu sistemskog rešavanja položaja poljoprivrede bilo važno i zakonski regulisati podelu poljoprivrednih gazdinstava na profesionalna i ostala, omogućiti profesionalnim gazdinstvima veće subvencije, posebno za investicije. Nemamo dilemu da su pred Ministarstvom poljoprivrede i novom ministarkom ozbiljni izazovi, a poslanička grupa Savez vojvođanskih Mađara će podržati napor svih ministarstava i radnih grupa kako bi se među prvim predlozima vlade upućenih Narodnoj skupštini našli predlozi za rešavanje problema plaćanja doprinosa malih poljoprivrednih proizvođača. Hvala na pažnji. Hvala vama. Reč ima Ivan Kostić. Gospođo mandatar, kao kandidati za ministre, narodni poslanice, građani Srbije, želim sve da vas pozdravim i da kažem koju reč o ekspozeu buduće mandatarke i premijerke. Ono što sam ja primetio, a pažljivo sam čitao ovaj ekspoze, jeste da su ovde pokazana i određena vrsta kontradiktornosti u ovom ekspozeu. Znači, ekspoze bi mogao da bude interesantan da je pisan pre 4-5 godina. Vidim da je isti narativ kao i 2017. godine kada ste pisali ekspoze, a pogotovo bi možda mogao da bude interesantan pre 10. juna i možda ste ga tada i pisali pre dolaska nemačkog kancelara Šolca u Srbiju, jer ste ovde i naveli na 11. strani da među najznačajnije bilateralne posete Srbije od 2020. godine smatrate posetu Angele Merkel, Olafa Šolca i Ursule von der Leyen. Ja ne znam, buduća premijerko, kako to može uopšte biti značajna poseta kada znamo da je nemački kancelar Šolc tada rekao prvi put Srbiji da mora da uvede sankcije Rusiji, da mora da prizna Kosovo ako misli da uđe u Evropsku uniju. Znači, upravo ono što ste vi prećutkivali nekoliko godina, Srpski pokret Dveri je o tome govorio, da ulaska u Evropsku uniju nema bez priznanja Kosova i Metohije. I napokon je to rečeno 10. juna i mene čudi da vi potom opet na strani 63 govorite da je naš cilj normalizacija odnosa sa Prištinom. Kakva normalizacija odnosa u momentu kada oni nas uslovljavaju da priznamo Kosovo i Metohiju, a vi ste juče upravo ovde od vaših kolega poslanika iz vaše poslaničke grupe i stranke dobili aplauz samo dva puta kada ste spomenuli Kosovo i Metohiju i kada ste spomenuli rezoluciju 1244. Znači, ovaj ekspoze je prevaziđen, ovaj ekspoze nije pogodio vreme i stanje u kome živimo i ovaj ekspoze je mogao da bude interesantan u nekoj prethodnoj vladi. Ova vlada mora da pravi novu strategiju po pitanju spoljne politike, po pitanju integracija, po pitanju ekonomskih udruživanja i zato smatramo da mora politika da se menja. Da li ćete vi biti taj pojedinac koji će promeniti ovu politiku za koju se u ostalom i zalaže većina građana Srbije ili će to uraditi neka buduća vlada, dolazi vreme pa ćemo videti. Ili očigledno da ćete uskoro doći do zida kada ćete morati da se odlučite da li idemo u Evropsku uniju po cenu gubitka Kosova i Metohije, da li uvodimo sankcije Rusiji ili možemo da kupimo još neko vreme sa ovakvom politikom. Takođe treba reći i šta je ta Evropska unija uradila za Srbiju kada je bila pandemija korone, vi ste o tome govorili,
Mi bukvalno ni jednu dozu vakcine nismo u početku dobili od Evropske unije. Tada su nam pomogli Kina, Rusija, Ujedinjeni Arapski Emirati, dok je gospođa von der Leyen kupila 10 doza po stanovniku Evropske unije, potrošila 71 milijardu evra i kupila 4,5 milijardi doza vakcina za građane Evropske unije. Tako ćemo i u budućnosti proći od Evropske unije ako budemo očekivali da nam oni reše neka suštinska pitanja kao što je Kosovo i Metohiju, oni će nas ostaviti na cedilu i po pitanju politike i po pitanju energenata. Tako da mi u budućnosti moramo da pravimo novu politiku, moramo da pravimo novu strategiju, šta ćemo uraditi posle ovih sukoba Ukrajine, jer očigledno je da unipolaran svet više ne postoji i da moramo da tražimo nova tržišta. I vi ste se ovde hvalili dolaskom egipatskog predsednika, a upravo Egipat deo jedne organizacije koje se zove Šangajska organizacija za saradnju. Ja se nadam da će u budućnosti ministar spoljnih poslova učiniti neki iskorak ka tom tržištu i ka toj integraciji, jer je u ovoj godini, u prvom delu 2022. godine, najviše investicija stiglo iz Kine, 492 miliona, a iz Evropske unije 401. Znači, nama se otvaraju nova tržišta, nama se otvara mogućnost saradnje sa zemljama Afrike, sa zemljama Azije i ne znam zašto mi uopšte težimo da idemo ka toj Evropskoj uniji. Srbi jesu stari drevni hrišćanski narod i sam termin Evropa potiče iz grčke mitologije, jer to predstavlja jednu devojku krupnih očiju i nekada se u 6. veku teritorija današnje grčke Trakije nazivala Evropa. Znači, ovo što je sad Evropska unija, to je zapad zapadne Evrope. Ne samo zbog te saradnje sa Evropskom unijom o kojoj vi govorite, nego i zbog nekih drugih stvari Srbija mora da traži alternativne putove, ali sigurno je da će doći do podele odgovornosti i vlasti u celom svetu. Takođe i za ministra spoljnih poslova bi poslao par poruka, to se i tiče i vas, zato što ste govorili o organizaciji Tačka povratka. Ja ovde odgovorno tvrdim da vi u poslednjih 7 godina ni jednu izmenu zakona ili ni jedan zakon niste doneli koji se tiču dijaspore i poboljšanja povratka naših ljudi iz dijaspore. I zato Srpski pokret Dveri predlaže da formirate Skupštinu za Srbe u rasijanju u regionu koja ne postoji već 8 godina, da izmenite zakon o izboru narodnih poslanika, pogotovo delova koji se tiču glasanja u dijaspori, i da ta dijaspora koja se vraća u Srbiju, koja će se još više vraćati, dobije svoje predstavnike u parlamentu Republike Srbije. Takođe, neophodno je za tih 29.000 naših povratnika da donesete izmene poreskih zakona i da se njima olakša ulaganje u srpsku privredu, jer je upravo dijaspora najveći investitor u Srbiji, a ne Evropska unija. Takođe, očekujemo da se donese zakon, da se donese rezolucija o genocidu, da nam se ne desi 2015. godina, kada je Velika Britanija htela da od Srbije napravi genocidan narod. Takođe bi se osvrnuo na jednu važnu stvar o kome ste vi vrlo malo govorili u ekspozeu, a to je populaciona politika i politika mladih. Činjenica je da je u Srbiji vlada bela kuga. Činjenica da je, i to ozbiljni sociolozi govore, jedino društvo koje napreduje jeste ono društvo čiji se broj stanovnika povećava. Mi svake godine gubimo naše stanovništvo. Što se tiče nekih konkretnih mera, vi jeste doneli zakon o finansiranju porodice, ali evo ovde mi predlažemo i neke druge mere koje bi mogle da se nadograde na taj zakon. Da se ženama sa troje i više dece dodeli nacionalna penzija, da se majkama preduzetnicima sa troje i više dece, da se majke preduzetnici oslobode poreza na dohodak i dobit, to je u skladu sa vašom politikom pomoći ženskom preduzetništu, da roditelji koji nisu stekli uslove za penziju i nemaju penziju, a čuvaju unučiće, da im se obezbedi neka finansijska pomoć, kao što je primer Mađarska i mnoge druge zemlje, da takođe i nezaposlenoj deci koji čuvaju roditelje invalide obezbedi minimalna plata. Ja imam u svojoj porodici invalida, moja svastika čuva majku i ona bukvalno ne može ni da radi, ni da se bavi bilo kojim drugim poslom. To je isto oblast. Vreme poslaničke grupe. Evo još jednu rečenicu, ako nije problem. I vezano za zakon o mladima, da se napravi progresivno oslobađanje poreza za mlade bračne parove kada uđu u biznis, i sa svakim dolaskom novog deteta da im se smanjuje porez na dohodak i dobit. Eto, to su neke konkretne mere koje Srpski pokret Dveri predlaže ako mislite da unapredimo neke stvari u ovim oblastima. Hvala.
Reč ima Hadži Milorad Stošić. Poštovani predsedavajući, uvažena gospođo Brnabić, uvaženi budući članovi vlade, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Srbije, na početku današnjeg rada istakao bih da će poslanička grupa Partije Ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije, PUPS, Solidarnost i Pravda, u danu za glasanje glasati za izbor ove vlade i dati svu moguću podršku. Današnja tačka dnevnog reda je izbor predsednika i članova nove vlade Republike Srbije, po običaju predstavlja jednu od najvažnijih obaveza kojima se svaka Narodna skupština bavi. Prirodno je kada se govori o radu vlade, najpre se treba osvrnuti na rad prethodne vlade. Ja ne bih oduzimao previše vremena detaljnom analizom rada svakog posebnog ministarstva. Samo ću reći da kada se sagleda rad vlade u celini, može se izreći načelna ocena da je ona radila dobro i da je za sebe ostavila solidne rezultate prema realnim pokazateljima kao što su rast prosečnih zarada i penzija, izgradnja, odnosno završetak izgradnje značajnih infrastrukturnih objekata. Sve to dobija na značaju ako se zna da je ta vlada radila u složenom periodu post-pandemijske krize, kada se privredni tokovi u svetu još uvijek nisu oporavili u punoj meri i od krize izazvane COVID-om. Sada, pred novom vladom, naći se dodatno veća iskušenja i izazovi u narednom periodu. Vidimo kakve su spoljnopolitičke okolnosti, da su se do maksimuma zaoštrili odnosi velikih svetskih sila i blokova, a da se sve to, nažalost, već po ustaljenom istorijskim obrascima negativno prelama preko naše države i naroda. Da se na nas vrše veliki pritisci da se javno i bespogovorno svrstamo na ovu ili onu stranu, bez da nas iko pita koji su naši državni i nacionalni interesi. Ono što naša poslanička grupa PUP, Solidarnost i Pravda smatra kao dugoročni kontinuirani rad, cilj rada nove vlade da se održi sadašnji tempo rasta privrede i investicija, jer od toga najdirektnije zavisi budući rast plata i penzija. To neće biti lak posao, ali se na tome mora stalno raditi. Podsjetiću da mi u zadnjih 7-8 godina imamo gotovo kontinuirani rast udela procenta direktnih prihoda Fonda PIO u masi sredstava za isplatu penzije u odnosu na budžetske dotacije, čiji su procenti i apsolutni iznos pak kontinuirano smanjuje, a na prosljednjim presecima koje smo imali prilikom usvajanja budžeta za ovu godinu, oni su svedeni na oko 15%, što je veliki uspeh ako se ima u vidu da je u ranijim periodima dostizao i oko 50% taj doprinos iz budžeta. I sve to je postignuto, a da su istovremeno prosečni iznosi penzija podignuti u odnosu na neke ranije periode. Ipak, i u ovoj oblasti ostaje da se reše neka značajna i otvorena pitanja, a ja bih skrenuo pažnju na jedno od njih, a to je pitanje dugova za doprinose za poljoprivredne penzije. Svi znamo da je ovaj problem traja već decenijama i da nam se stalno ponavlja isto, a to je da naši poljoprivrednici i različitih razloga često zapadaju u situaciju da određeno kraće ili duže vreme nisu u stanju da ispunjavaju svoje mesečne obaveze prema Fondu PIO, pa se stvaraju dugovanja koje negativno utiču i na sam sistem isplate penzija, a i na same dužnike koji zbog evidentiranih dugovanja onda ne mogu da ostvaruju neka druga svoja prava i prinadležnosti. Ali skrenuo bih pažnju na značaj ovog problema za naše poljoprivrednike, ako znamo od kolikog je značaja da imamo svoju samodrživu proizvodnju hrane u vremenima koje nam prestoje. Ovo je zaista važno pitanje koje nije stranačko, ideološko ili dnevnopolitičko, oko koga ne bi trebalo da se delimo. Što se tiče koncepta vlade, trebalo bi pozdraviti činjenicu sada gotovo sve partije vladajuće većine dale svoje kandidate i kadrove za ministre, čime se pokazuje pun stepen političkoj odgovornosti za budući rad vlade. Nama u PUPS-u je drago
i za nas ponos što će se naš lider Milan Krkobabić i dalje nalaziti na čelu Ministarstva za brigu o selu. On na taj način i svojim ličnim primerom, ali pre svega delima i uspešno realizovanim projektima, pokazuje kako treba rukovoditi ministarstvom, a mi u našoj poslaničkoj grupi smo čvrsto uvereni da će tako i biti. Na posledku mislim da je dobro što je jedan deo dugogodišnjih iskusnih poslanika iz redova ove Narodne skupštine odlazi u redova izvršne vlasti. Oni su do sada iz ovih klupa u odnosu na same ministre sigurno mogli da steknu jednu drugačiju sliku radu ministarstava i aktima koje izvršna vlast donosi, da na drugačiji način ocene i dobre, ali eventualno loše strane njihovog rada, pa se na osnovu takvih njihovih iskustava možemo nadati da će oni doneti nov kvalitet i dinamiku rada i u svojim ministarstvima i u vladi u celini. Nama koji ostajemo u Narodnoj skupštini preostaje da i njima, ali i ostalim članovima buduće vlade poželimo svu sreću u budućem radu, uz nadu da ćemo i dalje imati jedan obostrano korektan odnos. Na kraju bih istakao na dve stvari, a i to značaj višegodišnjeg zalaganja PUPS-a u vezi usklađivanja penzija, a to je formula 3P, penzije prate plate, koja je najpravilnija i najpravičnija jer obezbeđuje rast penzija sa rastom plata u javnom sektoru. Najavljeno povećanje penzija u novembru i januaru će delimično ublažiti štetu koju je nanela švajcarska formula na koju smo mi ukazivali pri donošenju zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Na samom kraju apelovao bih i zamolio našu buduću ministarku poljoprivrede da u skladu sa inicijativom Milana Krkobabića pokrene proceduru osnivanja garantnog fonda za strateške poljoprivredne proizvode. U danu za glasanje poslanička grupa PUPS Solidarnost i pravda će dati svoju punu podršku za izbor članova nove vlade uz želju da ostvare dobar deo ekspozea koji je podnela kandidat za premijera. Poštovani prijatelji, uvaženi građani Srbije, zahvaljujem na pažnji. Zahvaljujem, reč ima Nikola Nešić. Poštovani predsedavajući, mandatarko, kandidati za ministre, poslanice, poslanici i građani Srbije. Jedno od pet osnovnih prioriteta vlade Srbije je nova energetska politika. Vizija koju poslanička grupa Moramo zajedno ima jeste energetska tranzicija i smatramo da je to jedan od ključnih potencijala pre svega za građane ove Republike Srbije, takođe i za državu kroz podizanje BDP-a, uključivanjem građevinske operative domaćih kompanija. I zato ću se ovim pitanjem posvetiti dublje i uraditi analizu i kroz primer na kraju iz Kragujevca. Moj amandman da se Ministarstvo infrastrukture pridruže telekomunikacije i energetika kako bi se pored uštede u ljudskom resursu povećala efikasnost, sinhronizacija, ali i optimizacija. Sami ste, gospođo Brnabić, napisali u programu Vlade Republike Srbije da su neophodna strateška dokumenta koje definišu projekcije energetskog razvoja za period 2030. 40. i 50. godina. Smatram da je tu potrebno dodati i druga ministarstva koja targetiraju infrastrukturu. Zbog čega? Zato što bilo kapitalni ili samo projekti lokalnih samouprava najviše bole naše sugrađane. Ako se vratimo primer od pre par godina, Telekom je zarad, kada je optičku mrežu polagao, iskopao gradove. Kasnije su to radili drugi operateri. Sada ponovo kopamo te iste ulice zbog projekta Čista Srbija. U planu koji ste izneli u vašem ekspozeu, vezano za energetiku, takođe ste rekli ovde da ćete implementirati projekat 5G mreže. Takođe ste napisali da ćete ugraditi mrežu širokopojasnog interneta 5500 km. Da li možete da objedinite sve ove planove na jednom mestu i da probamo da uštedimo makar jednom, da ne iskopamo jednu ulicu kroz jedan projekat? I smatram da ćemo tu dosta uštediti i taj novac možemo iskoristiti, na primer, za povećanje kontrole kvaliteta,
tako da nam se ne bi desio kao autoput Miloš Veliki, da moramo da ga rekonstruišemo posle samo par godina. Takođe bih uložio u povećanje energetske efikasnosti. U planu energetske politike koju ste vi naveli, a detaljno sam pročitao, vidim smer samo ka korisnicima, odnosno ka građanima Republike Srbije, ali ne vidim ono što je nama prioritet kao poslaničkoj grupi, a to je ugao građana. Smatram da bi se građanin mnogo bolje osjećao ako bi plaćao isto tako što je uštedeo energiju, a ne dobio subvenciju. Smatram da trebamo pomoći građanstvu, da mogu da izoluju svoje kuće, da mogu da izoluju svoje zgrade, a dao sam vam primer kako vidim da možemo da uštedimo sredstva. Rekli ste da ste planirali 12 milijardi evra za energetsku politiku u sledećem periodu. To pozdravljam, ali smatram da deo novca morate da uložite i da manje trošimo, jer ako manje trošimo, bit će nam potrebno i manje energenata. Smatram da je potrebna ova dvosmerna komunikacija. Želim da se osvrnem i na primer Kragujevca, da konkretizujem i da se spustim na ono što ste juče bili ponosni, ali ste takođe naveli da imate problem sa kreditima iz Evropske banke za obnovu i razvoj, a to je projektna dokumentacija. Ja ću vama dostaviti kasnije pitanje koje sam tražio kroz zahtev za informacije od javnog značaja koje sam dostavio u energetici, a vas ću pitati samo jedno pitanje, da li možemo da pustimo kotlove na gas, a da pre toga nemamo upotrebnu dozvolu? To je pitanje za vas. Takođe, želim da vam dam zadatak koji možete rešiti jer sada postoji manjkavost u sistemu i koriste se rupe u pravosuđu i sada 42 meseca imamo objekat u Kragujevcu Dorado koji je veliki ekološki problem u naselju Ilina voda, gde je izašlo preko 150 ljudi na ulicu da protestuje, ali 42 mesta radi bez i jedne jedine dozvole, radi fabrika za preradu peleta. Oni su podneli dozvolu da se premeste u Lapovo. Tamo imamo Kronošpan. Slična je politika obe firme. Zašto su jedni dobili dozvolu, drugi nismo dobili dozvolu? Da se razumemo, ja želim da se sačuvaju radna mesta kojih ima preko 100, ali ne možemo na uštrb zdravlja ljudi. Želim da se vlada Republike Srbije uključi i ovo mi je, da kažem, prvi zadatak koji bih ja volao da se fokusirate i da rešite problem koji je zaista ozbiljan. Nije potrebno da se meri, vidite samo kolika je prašina, sve će vam biti jasno. Hvala vam. Hvala. Samo pošto ste pominjali neki amandman i ministarstvo, to mislite na zakon o ministarstvima, o tome je bilo reč? Pa tako je, ali kažem, samo sam se vratio, ništa. Dobro, samo da vas obavestim, smo tu raspravu završili prošle nedelje. To je bilo na prethodnoj sednici, to više nije, znate to. E, dobro.